Laslo, drugi dan, druga pobjeda posle preokreta. Šta je bio ključ danas za ovaj veliki trijumf? Mislim da to što sam ostao u glavi miran, fokusiran, želao sam pobjedu i pokušao sam da igram poen po poen. Jako je nezgodno igrati protiv ovakvog igrača. I juče sam igrao protiv jednog servera, danas isto. Ima jako nezgodan servis, ne toliko danas zbog brzine, već što prvo što levoruk, a drugo da nekad slajsuje, nekad kikuje malo, nekad ravno odigra i ono, imao sam u početku problema da provalim kako mu odskače servis, ono odskače na sve strane. Nisam se slomio posle prvog seta. On je imao padove u drugom setu, u trećem malo manje i u četvrtom sam osjećao da pada. Mislim, i meni bilo jako teško, evo, 8 setova za 25-6 sati, ne znam ni jak. Ali on igrao juče 5 setova, on je već bio krenuo dan ranije meč, tako da... Govorio sam sebi, ako meni je ovoliko teško, onda verujem da njemu još teže. Mislim, tako mi je, takav mi je utisak on odavao. Ja sam pokušavao da imam pozitivan govor tela, kao da mi ništa ne fali, ali bilo mi je dosta teško. Malo reći da nisi volao travu, jel se ovo sada rodila ljubav? Pa, mislim, okej mi je trava. Kao junior sam igrao, imam dobre uspomene, igrao sam četvrt finale. Da, posle par godina nisam igrao na travi i onda sa travom je malo drugačije, da kratko traje sezona i treba vam vremena da se naviknete, a opet ako eto, ne znam, imate loše žrebove, niste u formi u tom periodu i onda vam cela sezona prođe i vi ste odigrali 3 meča, to... Ajde, ovde 3 dobijena, ali inače može za sat vremena da se završi i praktično vaša sezona travi ono 5 sati što se tiče mečeva, kad sve saberete. Ali eto, ovo mi već, ne znam, nija četvrta, peta godina, dosta mečeva je ove godine i onda to znači za budućnost i što više igrate, to vam bude komfornije posle. Laci, želeo bih da mi opišeš ovaj period između Roland Garrosa i Wimbledona. Kada smo u Parizu pričali posle onog poraza od Rubljova, baš si bio tužan, snužden. Kako si ovaj, šta, kakav si prekidaš to pritisnu i šta se sve dešavalo za ove koliko, 2-3 nedelje? Uzao sam 3 dana odmora i onda, pošto eto, nisam znao šta ću, počeo sam da treniram, posle sam ja pitao zašto. Počeo sam da treniram na šljaci, nisam ni znao da li ću igrati na travi ili možda neki challenger na šljaci. Ali onda, kad sam već počeo da treniram, onda rekao sad ne mogu stati i onda krajem te nedelje sam prelomio da ću da igram Stuttgart ili Hertogenbosch, koji sam na kraju igrao. Onda sam se prebacio na beton i eto, ništa, ono, spremao se, trenirao i eto, imao sam 2 druga kola pred Wimbledon. Tako da, eto, mislim, tako je posao je takav kakav. U Parizu sam bio malo negativniji, nije mi baš bilo. Da, brzo si se izvedio, očigledno, da. Da, nije mi bilo baš drago, ali... Mislim, takav je sport, šta ćemo. Rekao si 8 setova u 2 dana, koliko ćeš sada spavati i kako će izgledati oporavak? Evo sad vidim 9 i 10. Sad ću ledenu kupku brzo da odradim, jedem, tretman, masaža, se vratim u hotel, eto, istuširam se i na spavanje. Pa spavat ću sigurno jedno, eto, ne znam, 8-9 sati, 9 i po, vidjet ćemo. Sutra možda dubol, nisam video raspored iskreno, ali dobro, imam vremena sad da se naspam. Ako sam juče uspio da se naspam, onda uspio ću i danas. I za kraj, hajde samo malo se dotaknemo narednog rivala. Dok mi pričamo, ne znamo ko će biti, Marija ili Cicipas, pa možeš i o jednom i o drugom. Sa Marijom nisam igrao nikad, sa Cicipasom jesam par puta. Ne znam, iskreno, sve mi jedno možda...
bi više volio sa Marejom da igram. Ajde, sa jedne strane, njemu domaći teren, publika, sve, ali opet da igram verovatno pred punim tribinama na centralnom bi bilo lepo, tako da eto, jedino možda zbog toga Marej. Važi, Laslo, kogoda, bude srećni, hvala ti.